Rad organizacija civilnog društva je, bez obzira koliko je kreativan i bitan, ne može bez pomoći i donatorstva. Pa bih hteo ovom prilikom i da se zahvalim donatorima koji su shvatili ovu ideju i podržali nas. Najpre bi se zahvalio gradu Novom Sadu, Vanji Vučenoviću, članu gradskog veća za kulturu, jer je Novi Sad praktično logično prozvan ovim projektom da učestvuje. Podsećam vas, glavna ulica je nosi naziv Mihajla Pupina, spomenik, tu je veliki elektrotehnički centar Mihajlu Pupinu, još dve, tri škole u opštini Novi Sad takođe imaju ime Mihajla Pupina. Zahvaljujemo se vladi Vojvodine i potpredsedniku Slaviši Grujiću i pokrajinskom sekretarijatu za kulturu i javno informisanje koji su shvatili značaj ove ideje kao Pupinu koji je čovek sa prostora Vojvodine. Zahvaljujemo se takođe i opštini Kovačica. Znamo i svi da je Idvor, rodno mesto Mihajla Pupina u ovoj opštini, i njenom predsedniku, predsedniku opštine Kovačica, Miroslavu Krišanu. I na kraju, u ovom momentu bi se zahvalili i institutu Mihajlo Pupin iz Beograda. Tu će biti još nekih, ali o tom potom. Napominjamo da projekat nije samo snimanje filma. Mi smo se fokusirali na ne samo proizvodnju filma, već i na njegovu distribuciju. Poenta je što će praktično distribucija za sve biti besplatna. Naime, mi ćemo potpisivati protokol o saradnji sa distributerima koje ćemo obavezati da ne zarađuju na ovoj projekciji.